se s dušom rastavi. Mora da valja. Kako ovo dođe? Tuna u komadu ima samo, to je 150, nema onih malih. Ne mogu ja staviti ili... Ja bi te 150, odjedeno sam 150. Pačo? Koliko je 1550, odjedeno sam 150? 23,520 imaš. 23,520. Tako je. A koliko je 1550 podijeljeno sa 150? 1550 sa 150. 10,333333. Marko. Šta je bilo? Pa ništa, govorim govor. Kako četki se dođu? Opet nema onaj skrike. Još nešto. Oh my god. E, Dino, znaš šta ne mogu da shvatim? Reci, bro. Prije, za kosu, kako ne imaju. Kako? Lak za kosu, kako to ne imaju, jebo. Malo je, da. Strašno. Ne djeseš. Koliko? 5180. 5180. 3000, trebalo bi 100 više imati, ali nema veze. Koliko vam nož dođe? Ovaj kuhinski. 100 dinara. 100 dinara. Kineske, turske.
Bilo 6250. Dobro. Može, kafa nesova velika jedna. Kako? Kafa nesova velika. I može kamel klik. Vi ste ovo napisali. Koliko? Jedan. Je li on 300? Jedan. Ali vidi.